Pozdrav društvo, dobro došli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Društvo, krenem ja jutros u radnju, sretna me komšinica mlada, penzionerka, tek je otišla u penziju. Kaže meni, ti si meni ranije govorila da imaš kanal, samo što ja nisam imala vremena da te gledam. A evo sad kad sam u penziji, nemam pametnija posla pa gledam i tebe, ali ništa ja odande napraviti ne mogu. Pobogu komšinica, zašto ne možete ništa da napravite odande? Sve je to skupo. Oni koji me duže prate znaju da se ja zaista trudim da sve što pravim bude strašno prihvatljivo u džepu. I imala sam i mnogo kritika zbog toga, da je nešto skupo, ovo, ono. I nešto se mislim, ako je moj kanal skup, onda ne znam koji je jeftin. Ali danas zaista ima strašno puno nas koji smo baš plitkog džepa, ali ne jaša usta, što se kaže, nisu rutava, pa bi mogli i mi ponekad da pojedemo nešto lepo i slatko. E, iz tog razloga, evo danas jedan kolačić, koji zaista, torta, kolač, kako god, koji zaista nije skup, jako je prihvatljiv i vrlo lako se pravi. A od materijala ne ide skoro ništa. Kao što ste vidjeli, stavila sam brašno i šećer, pomešala, ubacila unutra šećer, vaniliju, prašak za pecivo. To što sam sipala malo više soli, kao što ste vidjeli, nisam ja sipala mnogo soli, nego ova so moja nešto nije baš najbolja, pa sam tako istresla, izgleda mnogo, a izopušana ovo gore. Prehrambena boja koju sam uzela nije neophodna, nema potrebe da se deranžirate zbog toga, ali ono što nisam stavila, to je sirće. Ne znam zašto ide sirće u ovo i šta mu sirće radi, a znam da sam probala da napravim bez sirćeta, pa ne valja. Šta god da mu to sirće radilo u ovoj kori, potrebno je, joj kažem, bez njega ne uspeva. Kao što vidite, zaista tu nema ništa. Šećer, brašno, prašak za pecivo, vanilin šećer, malo soli. Što se tiče sirćeta, na jednu meru, ovo je dupla mera koju ja pravim, ali na jednu meru ide onaj jedan čep sirćeta. Ja sam stavila prehrambenu boju, čisto da bi to bilo zanimljivije, jer ćemo pravimo još jednu koru, koja će biti, još ćemo da vidimo da li crvena, da li brown. Vidjet ćemo. Ali bilo kako bilo, to je sve. Uključit ćemo rernu na 180 stepeni. Nek se greje. Ovo je spremno. Ide u pleh. U zagrejanu rernu na 180 stepeni relativno brzo. Ja pravim duplu meru zato što imam ovaj veliki pleh. Sad ćete da vidite. Ja imam ovaj veliki pleh, pa ja to svečano pola, da bi dobila dve kore. Ono što bi možda trebalo da naglasim je da ova kora nije podložna da bude ono, da ispečete jednu koru pa da je svečete na dva, tri dela. Nije mi za to nekako suviše ona prhka za tako nešto. Te ukoliko hoćete da pravite jednu koru koju ćete sečete, radije podelite materijal na pola pa ispecite dve kore nego da probate da sečete. Vidite i sami, ništa. Samo ćemo razvući ovako po plehu, svuda ravnomerno. Vrlo brzo bude gotovo, vidite i sami, to je jako tanko. Nema tu, Bog zna šta ni da se peče. Mi ćemo preći da pravimo i drugu koru. Kažem, vidjet ćemo da li će biti crvena ili će biti brown. Pravo da vam kažem šta moji ukućani odluče, tako će biti. Kažem, u rernu na pečenje vrlo, vrlo brzo bude gotova, a mi ćemo napraviti drugu. Evo je društvo, čisto da vidite, prva kora je gotova, ja spremam drugu, rekoh vam, bit će ili crvena ili brown, znači, naravno, pokazat ću proceduru, ovo je samo da vidite kako izgleda prva kad je gotova.
evo je društvo, samo da vidite, ova druga kora je isto gotova i prelazimo na pravljenje samog fila. I evo ga društvo, kao što rekao, prelazimo na pravljenje fila. E sad, fil možete uzeti bilo koji, najobičniji šlag može da se koristi, u koji ćete recimo staviti nešto malo otopljene bele čokolade ili ko voli tamno da bude to crna čokolada. Možete umutiti onaj fil sa voćem, odnosno posni šlag i banane, to ima negde na mom kanalu. Možete bilo koji vama odgovara. Ja sam rešao da to ovog puta bude fil sa limunom. Imamo ovdje napravljenu limunadu. Sve ukupno imamo oko 250 grama šećera. Imam nekih 200 grama bustine. Vidite, sami deo šećera sam stavila u sok. To da li ćete vi iscedite limun? Da li ćete uzmete ono što ima da se kupi, onaj limunov sok za ribu? Da li ćete kupite sirup limuna? Znači, potpuno je nebitno. Bitno je da imate litar i pol tekućine. Ja sam upotrebila dva cela limuna i nekih, boga mi da vas ne lažem, skoro 3,5 decilitra tog limunovog soka za ribu. Limi ili ova je još jeftiniji, ovo je neki privo limun grčki valjda. Evo na brzinu samo da vidite flašicu, da ne reklamiram baš nekoga. Znači, to su jako jeftini ti sokovi od limuna. Bitno je da imate litar i po tekućine da bi skuvali fil. Videli ste, ja sam veći deo šećera stavila u sam sok, a ovdje imam ostatak soka. Znači, ovdje ima nekih recimo litar i 250 mililitara, a ovdje ima 250 mililitara koje sam razblažila sa sokom, odnosno sa onim gustinom i šećerom, i to ćemo skuvati kao najobičniji puding. I evo ga društvo, stigli smo u onu fazu pravljenja fila, znači penasto umućen margarin i u njega malo po malo ćemo dodavati ohlađen fil, ne bili smo dobili lepu kremastu masu. I evo ga društvo. Kao što vidite, fil je umućen. Ja ću ga pretresti u neko čamče da bi ovdje umutila šlag, koji nije obavezan, šlag treba radi dekoracije, znači ne mora. Ovdje samo trenutak da pokažem, od žute kore smo napravili mrvice i isto tako od crvene, samo što su moji ukućani crvenu pojeli pa je ostalo malo. Pa ćemo i to iskoristiti za neku dekoraciju. I evo ga društvo, fil je umućen. Ja sam umutila i šlag, napravit ću kobajagi neku dekoraciju na samoj tortici, kolačiću, kako god. Mislim da je potpuno bespredmetno sada da vas davim kako filujem tortu. Dakle, najobičnije filovanje, ništa specijalno, fil ide na 4 dela. I filujemo sve 4 kore. Ovdje sam već podelila kako idu kore, kako ide po redu. Znači, ja ću staviti žutu, crvenu, žutu, crvenu. Ono što morate da znate, pri samom pravljenju kora, naravno da boje nisu obavezne. Ukoliko ne koristite boje, nemamo svi uvek prehrambeno boje za kolače u kući. Ukoliko ne koristite boje, dobit ćete potpuno belu koru i brown koru. Ukoliko želite da bude crvena kora, obavezno stavite kakao, jer ako stavite samo crvenu boju, neće se obojiti, bit će bezvezna neka boja, ne znam zašto, ali bez kakao neće da se oboji i neće da bude lepa i crvena. Ja ne znam koliko kamera može da uhvati, mislim da se na moje vidi da je baš onako lepa crvena boja. Ali opet kažem, ne beri brigu, ukoliko je nemate, dobit ćete belu i brown koru, što opet nije ništa strašno, odnosno to je neka klasika, ja eto malo da promenim, pa napravih ovako. I kažem, sad ću je nafilujem, žuta crvena kora, umutila sam nekih
200 grama šlaga, trebalo bi i fila nešto malo da ostane, pomešat ću fil i sam šlag, kobajagi ću je nešto dekorišem, pa se vidimo na samom preseku. Evo je društvo. Nakon nekog vremena, ona je nešto malo odstojala, mogla bi još ruku na srce, ali ajte da vidimo taj čuveni presek i šta smo u stvari dobili. Videli ste i sami, bez mnogo truda, sa jako malo materijala, možemo napravimo nešto zaista lepo, sočno, nežno, meko i ukusno. Kao što smo rekli, torčica je potpuno posna, vidjeli ste i sami. Znači, ono što se kaže na veliki petak može da se jede. U običaju moje prvo parče, onako pozamašno. I da vidimo kako izgleda. Opa. Ja mislim da može da se vidi lepo presak. Evo, pokazat ćemo i ovako u tanjiru. Evo, pogledajte kako izgleda. Priznat ćete, ovako na oko zaista jako lepo izgleda. Ona je sočna, nežna i meka. Primetili ste, kore nisu natapane. Nema potrebe, dovoljno su tanke s jedne strane, s druge strane same po sebi dovoljno sočne. Društvo, šta drugo da vam kažem, osim ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Prijatno vam bilo i uživajte u ovu fantastičnu posnu tortu.